Dobrodošli u Cineplex Ušće. Sada je pola 12, što je previše rano za bilo koju vrstu filma, pogotovo za domaći film. A ovo je novinarska premijera Igre u tami, Juga Radivojevića. Sa Viktorom Savićem i Vukom Kostićem. I onom jednom. Tamara Dragičević. Dušica Jovičić, naš današnji gost. Ne mora film da ima veliki budžet da bi valjao, niti da nema budžeta da ne valja. I mi smo vrlo hrabro, pre svega Vuk Kostić, koga smo proglasili za direktora, velikog komandanta i direktora naše produkcijske kuće Inad Entertainment, kada smo predvideli da ćemo iz inata napraviti film za koji zaista nismo bukvalno dobili ni jedan dinar ni od jednog sponzora. Ako državi kažete da možete napraviti film bez para, ukinuće i to nešto para što postoji u filmskom centru. Znači, ne može se film praviti bez para. Na kraju smo mi stali i nismo mogli ga završiti. Što se tiče ovog domaćeg filma, ja ne mogu da kažem da se meni nije dopao. Ovaj film mi se dopao. Nažalost nisam gledao predstavu iz koje je film nastao, pošto se predstava davala u pozorištu Boška Buha na večernjoj sceni duge 4 godine i sada su ga nekako spakovali u sat i po vremena filma, što mislim da je predugo za film, kad je ova stvar u pitanju, ali da šalje jako dobro poruku. Njima su ove uloge igrajući iz večer u večer postale deo krvotoka, oni su postali apsolutno oni. I mi nismo imali, naši dublovi na snimanju su izgledali samo kao oni dublovi za promenu plana, nekad nešto nam se učini pa da ponovimo još jednu to, ali više kao za, ono što kažu ranije, za laboratoriju, za ne daj Bože. Nema glumačke greške. Imaćete priliku da gledate Viktora bez majice, što je za neke stvarno realno. Dobra stvar, a? Dobra stvar, da. A Vuk je sjajan, tako da definitivno njega treba gledati, jer on je objasnio u ovom filmu. Jao, domaći film. Ono što je bitno je da se meni jako sviđa ono što je radio direktor fotografije, sviđa mi se pokriti kameru u malom prostoru, sviđa mi se montaža, brzi rezovi, vrlo je haotično, vrlo je nervozno i klaustrofobično i to je ono što se meni dopada, zato što jako dobro prenosi atmosferu filma. Nije loš, bavi se ozbiljnom temom, trgovinom ljudima, ali što se tiče izvedbe, malo je kljakao. Ono što je meni problem i zašto bi mogao da primenim celuloidnu mržnju je Đorđe Milosavljević, čije drame uopšte ne volim. Ono što je zanimljivo jeste da je koreografija za Tamaru Dragičević rađena pre nego što je završena muzika, što nikad nije dobro. A ja mislim da Tamara Dragičević nema ples. Tamara, šta ti misliš? Pa ja umem da plešem. Da li ga treba gledati? Verovatno, jer podržimo domaći film. Da li ga treba gledati u krug? Nisam siguran. Vratili smo se ponovo. Ovog puta da gledamo Vina Dizela u poslednjem lovcu na veštice. Moj Vin Diesel, na što si ti spao? Volim da ga vidim kada vozi i ona kola i ona sva čuda koje izvodi, kada ima pištolj u rukama, međutim dajte mu mač i sve pada u vodu. Ne, nije toliko strašno. Okej, strašno je. Prestrašno je. Zapravo, super je što film prati tu RPG strukturu od questa do questa kao neka igrica je. I super je što, pa zapravo, pola filma je sasvim okej, ali druga polovina filma je u mene. A to što puca CGI? Čekaj, glavna ženska uloga? I'm so pretty, but it's not. A ne, glavna ženska uloga je jedna od onih, verovatno spava sa producentom. Jer ne znam kako je dobila drugačiju ulogu od ovoga. Stvarno, ne postoji objašnjenje za tako nešto, u stvari ne postoji objašnjenje za postojanje ovog filma. Pošto je ovo jedno i po satna brljotina od CGI-a, gde Vin Diesel čak i ne dolazi do izražaja. Ali ja mislim da svakih, recimo, nekoliko godina izađe brljotine. Znaš, on 2005 izašao Konstantin. Znaš šta, meni je ovo na nivou Nikolasa Cagea koji se bori protiv veštica, tako da, ja ne mogu da zamislim da je ovo bolji film od ovog filma. Ali to je 2010-a.
Tačno 5 godina. Na svakih 5 Krunić godina. je ovde ima neku teoriju. Možda je validna. Da. Što se drugih stvari tiče... Ali volili bismo da se zahvalimo našim drugarima iz Cineplexa što su nam obezbedili da ponovo gledamo film za džabe. I usput da se zahvalimo distributeru pošto trpi ovo što smo sad sve izgovorili. Hvala distributeru. 2 srpske reči za vas. Share i subscribe.